Ovo je moja stara ljubav i jedna, pa možda i omiljena disciplina jer je veoma, veoma teška i malo mi je i zanedostajala jer nisam se takmičio u ovoj disciplini još od 2022. godine kada sam upravo postao svetski šampion u ovoj disciplini i kada sam uzeo bronzanu medalju. Eto, jedan krug me delio danas do medalje, to uvek boli, nije strelcu svejedno. Malo sad je ovako i nervozan i zaista mi je žao što se nisam domogao medalje. Poslednji centar mi je trebao, bio sam devetku, imao sam još nekih slabih hitaca. Jeste da se ova disciplina ne trenira sada intenzivno, nisam ja to pucao više od 3 godine, ali opet to mora da se drži. Strelci poput ja mora da drži to u malom prstu. Raduje me to što sam imao slične rezultate kao na treningu, kao na treninzima, ali eto, mislim da je možda moglo malo bolje i uz malo možda i više sreće bi medalja bila oko vrata, ali eto, šta da se radi, uzet ću od ovoga nešto najpozitivnije što mogu. I eto, okrećem se sljedećem takmičenju, to je Svetski kup u Minhenu za već 2 nedelje smo u Nemačkoj. I ovo je, nadam se, dobra uvertira za Svetski kup, jer mali kalibar i treninzi malim kalibrom mi uvek poboljšaju i poprave rezultate na vazdušnom, jer ponavljam, ova disciplina je 10 puta zahtevnija i traži savršenu tehniku i onda se i to prebaci na vazdušno oružje i eto, nadam se tamo nekom boljem uspehu nego ovde.